Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na Novoj. U prvom delu emisije naša gošća će biti novinarka Biljana Lukić. Sa nama će biti i Igor Jurić, predsjednik fondacije Tijana Jurića. Ovo su nam neke od najvažnijih tema. Vučić u istom danu prima čestitku Putina i sporazum sa Briselom vredan 165 miliona evra. Znam ja da to ne mora uvek da bude popularno. Znam da će 10 njih da mi skoče za vrat sa povicima, a Kosovo, a ne znam kakvi sve politički zahtevi. Ko ne govori istinu za plaćanje računa za komunalije na severu Kosova, Kurti ili Srbi? Stanovnici severa na severu ne plaćaju struju i odmah moram da naglasim da oni nisu krivi zbog toga, da je to nasleđena posledica rata. Predsjednik rukometaša Partizana ekspresno se pokajao posle pogrdnih uzvika protiv Vučića. Neke posledice koje su sledile su na neki način vrlo i logične. Da li konkurs za posao američke kompanije znači oživljavanje projekata Jadar i Rio Tinta u Srbiji? Iako je premijerka rekla da je stavljena tačka i da je završen, svakako nije završen. Problem predstavlja njihovi tajni dogovori koji stalno se vrše iza leđa građana Srbije. U temi dana o NLO pojavama širom sveta, jesu li u pozadini mali zeleni ili velike igre geopolitičkih igrača? Dolaze nam Petar Vojinović i Branko Simonović. Gordan Kičić za Među nama o borbi glumaca za prava koja su im godinama uskraćena. O svojoj predstavi Ustav, koja će biti izvedena na Dan državnosti, razgovarat ću sa dramaturškinjom Minjom Bogavac. I da krenemo. Srbija nastavlja da balansira između Brisela i Moskve. U istom danu iz Kremlja je stigla čestitka predsjednika Rusije Vladimira Putina povodom Dana državnosti Srbije, navodeći da, citiram, cene uravnoteženu vanjsku politiku Srbije. Čestitka je stigla i od američkog predsjednika Bajdena, koji kaže da, citiram, zajedno moramo da nastavimo da podržavamo narod Ukrajine i pozovemo Rusiju na odgovornost za njen nepravedan i ničim izazvan rat protiv Ukrajine. Iz Brisela je stigla čestitka u vidu sporazuma za paket energetske podrške Evropske unije Srbiji vrednog 165 miliona evra. Ono što je za mene važno i što je fair, da kažem kao predsednik naše zemlje, znam ja da to ne mora uvek da bude popularno. Znam da će 10 njih da mi skoči za vrat sa povicima, a Kosovo, a ne znam kakvi sve politički zahtevi. Samo hoću da ljudi znaju da Srbija u mnogome zavisi od Evropske unije, da Srbija bez Evropske unije teško ili ne može napred i da oni koji joj serviraju mogućnosti pronalaženja velikih alternativnih i spasonosnih alternativnih puteva ne govore istinu i da nisu fair prema svojim građanima. Znam i u ime građana Srbije ponekad da odgovorim žestoko i na nešto što dođe iz Evropske unije, ali uvek i u svakom trenutku dobro moram da znam šta je ono što Srbiju gura napred, šta je ono što hrani našu zemlju, šta je ono što donosi posao za mlade ljude i šta je ono što im donosi budućnost. I to je ono što ljudi u Srbiji treba da znaju. Kogod bi im nešto drugo rekao, to su tako bajkolike i prazne priče. A ne moram samo da vam govorim šta slušate poslednjih dana, od kakvih teorija zavere, samo o zemljotresima i o ne znam čemu sve, pa da onda razumete u kakvu zonu sumraka smo mi ušli zbog svega što nam se zbivalo u prethodnim decenijama. Ko je kome dužan za struju na severu Kosova i Metohije i da li je stanovnici tog dela plaćaju? Ovo pitanje je pokrenulo lavinu reakcija. A glavni pokretač je kosovski premijer Albin Kurti, koji je objavio da je Srbija oštetila Kosovo za više stotina miliona evra i kao da je i kriva za neplaćanje komunalija. Sve je ponovo počelo od Twitter objave kosovskog premijera Albina Kurtija. Paralelne strukture koje kontroliše Srbija u opštinama na severu Kosova koštale su građane i poreske obveznike u ostatku zemlje 320 miliona evra neplaćenih računa za električnu energiju i 17 miliona evra računa za vodosnabdevanje od 1999. godine.
Nedugo zatim odgovor stiže od zvaničnika Beograda, premijerke Ane Brnabić i direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića. Laž i samo laž od strane Aljbina Kurtija. Dve decenije Beograd je finansijski podržavao potrošnju električne energije na severu Kosova i Metohije i primjera radi od novembra 2009. do decembra 2020. godine za te namere smo izdvojili 171 milion evra. Zato neka Kurti nađe drugačiji izvor za to što mu je kasa prazna i neka prestane da laže i kriminalizuje Srbe. Kurtijeva reakcija pokazuje da je on pod pritiskom da prihvati francusko-nemački predlog, što podrazumeva zajednicu srpskih opština, smatra novinarka sa Kosova Tanja Lazarević. Šta se zaista plaća na severu Kosova i Metohije, a šta ne? Stanovnici severa na severu ne plaćaju struju i odmah moram da naglasim da oni nisu krivi zbog toga, da je to nasleđena posledica rata 99. godine i usuđujem se da spekulišem da bi sigurno mnogo radije pristali da plaćaju struju, a da mogu da vrate neko pređašnje stanje, odnosno da se ne nađu u ovom svojevrsnom limbu. Tako oni ne plaćaju struju i apsolutno nije odgovornost na njima zbog toga što se struja ne plaća. Javne ustanove kao i domaćinstva u većoj meri su plaćali struju Elektrokosmetu, koji je naravno podružnica EPS-a na Kosovu i do 2021. godine su stizali ti računi. Od 2021. godine ti računi ne stižu i građani nemaju račune i priliku da plaćaju bilo kakvu struju, bilo kome struju. Međutim, 2021. godine smo prešli iz Elektrokosmeta u Elektrosever. Mi od 21. juna dobijamo struju sa Kosova, sa elektromreže Kosova. Upravo ova promjena uzrokovala je i razne situacije kojima Srbi svedoče, ali ih o tome niko ne obaveštava. U korenu problema je nesposobnost da se sprovede sporazum iz prošle godine u vezi implementacije kompanije Kosovo Sever koja bi naplaćivala struju na severu Kosova. Dakle, Priština i kompanija Kosovo Sever i dalje ne mogu da implementiraju taj sporazum kojim bi se toj kompaniji dalo ovlašćenje da ona naplaćuje struju na severu Kosova. Situaciju sa računima dodatno komplikuje preplitanje poreskog sistema Srbije i poreskog sistema Kosova. Mislim da se ne plaća voda, ali se plaća prikupljanje smeća. Plaćaju se dažbine za utrošnju telefona, dakle telekom usluge. Kada je u pitanju biranje poreza, tu je situacija poprilično neuređena. Postoje domaćinstva, pojedinci, firme koji plaćaju svoje poreske dažbine, a isto tako postoji oni koji izbjegavaju. Naši sagovornici saglasni su da je neplaćanje računa posljedica nesposobnosti strana u dijalogu da se to pitanje uredi. Marija Čanković, Televizija Nova. Predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić je saopštio da je troje članova koalicije NADA prešlo u SNS zbog, kako oni navode, antidržavnog ponašanja članova koalicije NADA, čiji je POKS deo. Među novim pojačanjima naprednjaka je bivši odbornik POKS-a u Skupštini Beograda, Vuk Stanić. Da vas podsjetimo, on je na dan konstituisanja Skupštine grada sa govornice poslao poruku većini koju čini SNS i SPS da nema problem da ih podrži, ali da će imati problem ako ga zaborave. Kulminacija tog nezadovoljstva i antidržavno ponašanje koje nije nešto za što se oni zalažu i ta, dakle, bahatost ih je posebno iritirala i dovela do toga da donesu odluku da stupe u razgovore sa Srpskom naprednom strankom i da postanu deo Srpske napredne stranke zajedno, dakle, sa ljudima koji su činili njihova povereništva i na Voždovcu i na Čukarici. Našeg nezadovoljstva smo doživeli s ovim sramnim dešavanjem u Skupštini Republike Srbije. Inače, smatramo da su to iscenirani i unapred isplanirana sramna scena, što smo mi svedoci, pošto smo pozivani dan pre i taj dan da
dođem u sedište stranke. Poslednja dešavanja u Narodnoj skupštini, kada su oni jurišali i pokušali da isceniraju nešto da imitiraju 27. mart iz 1941. godine, je nešto što svi treba da osude. Smatram da je sada vrlo bitno da se za našu državu svi koncentrišemo oko pravih istinskih patriotskih snaga, oko onih koji zaista žele da sačuvaju status quo, da sačuvaju da Kosovo ostane deo Srbije. Pogrdno skandiranje predsjedniku Srbije je na neki način postalo neizostavan deo navijačkog folklora i to posebno ako su navijači obučeni u crno-bele boje. Međutim, poslednji primer je zanimljiv jer uvrede na njegov račun nisu stigle sa tribina. Ovoga puta stigle su od strane predsjednika rukometnog kluba Partizan. Mnogi se pitaju kako vi reagujete kada vam navijači skandiraju, kada vam upućuju uvrede. Pa ajde da vidimo jedan takav snimak. Niko još nije vikao Vučiću hvala ti što si nam dao, omogućio da dobijemo i državne pare i omogućio i od privatnih kompanija da dobijemo pare. Uglavnom viču Vučiću pederu. Ajde da vidimo šta. Jedan takav snimak pa ću da vam baš objasniti zašto smo ga pustili. Baš evo, radite na moje popularnosti večeras. 3, 2, 1... Partizan šampion! Vučiću pederu! Baš je zabavno. Željku Perkuniću više nije zabavno. Predsednik rukometnog kluba Partizan smenjen je sa mesta člana upravnog odbora Arkus Lige zbog pogrdnog skandiranja predsedniku Vučiću, a nakon što je procureo snimak na kom je Perkunić zajedno sa grupom navijača crno-belih. Nedopustivo je da se na takav način i bez trunke odgovornosti odnosi bilo koji nosilac javne ili društveno odgovorne funkcije prema Republici Srbiji i njenim legitimno izabranim organima, a naročito ne prema predsedniku Aleksandru Vučiću, koji je između ostalog dao izuzetan doprinos u opredeljivanju sredstava u poslednje tri godine, zahvaljujući čemu su mnogi klubovi uspeli da održe egzistenciju ili da značajno unaprede rad. Drugo je kad to neki obični ljudi pričaju, što se kaže, u kafani ili nešto za sebe, ali kada neko ko je na javnoj funkciji, člana neke lige, predstavlja ne samo sebe, on mora da bude svjestan da predstavlja i taj klub i tu ligu, gde god da se nalazi, onda je to ponašanje zaista u neku ruku vrlo neprihvatljivo i neke posledice koje su sledile su na neki način vrlo i logične. Umeđu vremenu, predsednik Partizana pokajao se zbog svojih postupaka. Zbog svog neprimerenog navijenja na gostovanju u Kaunasu, lično se izvinjavam gospodinu Aleksandru Vučiću, predsedniku Republike Srbije, i svima kojima sam ovim nepromišljenim postupkom napravio neprijatnosti. Pogrdno skandiranje predsedniku Vučiću, u kom je Perkunić učestvovao, samo je jedno u nizu onih koje u poslednje vreme sve češće odjekuju tribinama. Navijači su i u prošlosti znali da pokažu nebitno kog kluba i nebitno na kojoj utakmici šta misle o stanju u državi i o nekim drugim situacijama koje se dešavaju ne samo u državi nego u svetu, pa sećamo se da su skandirali i mnogim drugim predsednicima, naravno ne u njihovu korist, nego protiv njih, tako da i sada to dešava i to je nešto učestalije na Partizanovim utakmicama, na utakmicama Crvene zvezde i ne baš. Posebno glasni Partizanovi navijači bili su na košarkaškim utakmicama, a predsednik Vučić im je poručio da mogu da nastave sa pesmom, ali da su dužni 8 miliona evra poreza. Marko Novičić, Televizija Nova. Predsednik upravnog odbora Radio Televizije Srbije Branko Klanšček podneo je krivičnu prijavu protiv direktora RTS-a Dragana Bujoševića i urednice zabavnog programa Olivere Kovačević. Portal Nova.rs objavio je da je menadžment javnog servisa u ponedeljak održao hitan sastanak, pošto je objavljen izveštaj u kome se navodi na koji način RTS troši novac građana, ali i matrica po kojoj RTS sklapa saradnje sa spoljnim produkcijama. Kako prenosi portal Novosti, krivična prijava je podneta drugom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu, koje ju je ustupilo na nadležnost posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. To odeljenje je odmah dalo nalog policiji da krene sa prikupljanjem potrebnih podataka kako bi se proverili navodi ove prijave. To je potvrđeno u Višem tužilaštvu za Novosti.
Evo, mi dolazimo i do moje prve današnje gošće da probamo ovako da izanaliziramo sve ove najaktuelnije stvari. Danas Biljana Lukić, moja koleginica, novinarka, dobroveče, dobro mi došla i hvala ti što si mi došla. Koliko pratiš sve ovo što se dešava oko Radio Televizije Srbije, oko javnog servisa? Pa trudim se da pratim sve vesti. Ovo oko RTS-a me jednako nervira kao i obrada svih ostalih vesti na različite teme. Zato što mislim da uopšte nije suština to na što se sada stavlja akcenat. Mm-hmm. Akcenat se stavlja da li je Memedović primio ovoliko ili onoliko novca. Duboko verujem da Memedović da radi ovo što radi u bilo kojoj državi na svetu, za bilo koju televiziju bi imao hollywoodsku platu. Mm-hmm. I sada, da li je problem u Memedoviću, ili je problem u javnom servisu koji neće da reguliše njegovu platu onakvu kakvu on zaslužuje, nego ga plaća da bi ostao na RTS-u preko tih alternativnih puteva. Uvek se zna u kome je problem, je li tako? Pa, ali šta ti govoriš u stvari? Da je na neki način nepravedno targetiranje par poznatih imena? Zato što ovde apsolutno nije suština u Memedoviću ili, ne znam, Kristini Radenković, stvarno nemam pojma koja je to emisija i da li ona zaslužuje 550 evra po emisiji. Ali mislim da upravljači u RTS-u treba da kažu, ok, ova osoba vredi 500 evra po emisiji, mi ćemo joj isplatiti nedeljno 500 evra po emisiji. Televizijski posao, TV prezenteri, nisu ljudi koji se bave običnim poslom. To je veliki biznis i se u skladu s tim, kao što fudbaler ima veliku platu i TV lice treba da ima veliku platu. Problem je što je akcenat stavljen na nekoliko TV lica, a uopšte se ne govori da je to organizovana pljačka koju ne rade TV lica. Oni su došli u mogućnost da te novce prime. I sad da se vratim malo unazad, kako smo mi došli do priče Fuj, Kristina i Memedović? Pre 15-ak ili koliko dana ili mesec se pojavila priča da Olivera Kovačević da ističe mandat i da će verovatno da ide na jednu od ovih SNS televizija u okviru Telekoma. Bez ikakvih informacija i neka me izvini neko ako grešim. Ja mislim da je ona tražila novac koji je Telekomu, to jest SNS-u, malo mnogo. I da sada ovim blaćenjem Olivere Kovačević oni pokušavaju da ispuste cenu. To je tvoja interpretacija svega. Apsolutno moja interpretacija. Nemam jednu informaciju, ništa, to samo pretpostavljam. S druge strane, pre desetak dana se pojavila priča u okviru RTS-a da će Bujoševića smeniti pa će doći, o gospode, stade mi mozak iz Lutrije, sada savjetnica Ane Brnabić, bivši DS. Jelena Trivan. Jelena Trivan na Bujoševićevo mesto. A onda sada dolazimo da Klanšek koji odjednom ispada borac za pravdu. Kako je taj čovek i sa kojim kvalifikacijama postao direktor upravnog odbora RTS-a? Znači, nije ga tu postavila ni opozicija, ni Amerikanci, ni Rusi. Postavio ga SNS. I sada on sa te pozicije odjednom, iako mi objektivno znamo da se tamo krade, da se te televizijske serije štancuju kao čips da bi se prale pare, da su tu uvek povlašćene firme koje dobijaju te novce. Znači, sve to neka čaršijska priča koja je opšte poznata stvar. Odjednom on kreće u borbu za pravdu preko televizijskih lica koji imaju velika primanja, da bi, kako meni liči, sutra kada se cela ta garnitura smeni, pa dođe nova SNS garnitura, jer ova je manje više nasleđena. Oni su samo bili što podmićeni, što zaprećeno im da ćuti, jer to kako 10 godina javni servis... Osim Bujketa su nasleđeni. Vesti, ali oni toliko glasno ćute. I sad kad uđete na sajt RTS-a, vi ćete shvatiti da je Srbija isključivo Aleksandar Vučić. Znači, uđite na sajt, to je Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić. Nema ničeg drugog u Srbiji. E, sad je dosta, sad je vreme za novu garnituru i hajde da se mi bavimo nekim posledicama ili nekim nebitnim stvarima, da ne shvatimo da sutra kada dođe Pera, Žika, Mika u taj RTS, potpuno će isto da se krade novac građana preko tih muljanja, vaša plata regularno 80.000, pa bonus još 70, pa preko produkcije još 500.000, da vi nama tako lepa i zgodno držite program,
i da se onda ne vidi da ovi milioni koje ćemo mi kroz strange frange da operemo. I za to postoji rešenje kada ti govoriš o tome, i ja se potpuno slažem sa tobom, da ovde nije poenta u Kristijani Radenković, da ovde nije poenta u Jovanu Memedoviću. I kad dirnu u Jovanu Memedovića, meni baš teško pa. Ne, ja vidim to, ali naravno, meni je jako teško da vodim ove razgovore. To su sve moje kolege, neki od njih su naravno i moji prijatelji. Ali, pišteljka.rs je objavila ceo izveštaj. I tu taj izveštaj je neverovatan. I u tom izveštaju ova dva imena se pojavljuju tek sporadično. Da, ali pojavljuje se toliko toga kada se pažljivo pročita da je ovo Ali na naslovne strane nije stavljeno da stotine hiljada evra RTS plaća Bačkoj eparhiji za neku versku emisiju koja... Pa nije stavljeno mnogo toga na naslovne strane i zaista je lepo pročitati sve ovo i uputiti se malo. Ja preporučujem da se ne hvatamo samo na naslov, da ne dozvolimo da nas država svede bukvalno na tabloidni naslov i mi umemo kao dete da ponavljamo samo to iz naslova. Apsolutno nas ne interesuje ni ono ispod teksta sitnim slovima, ni šta je suština, zašto se ovo dešava. Jer pre svega moramo da se zapitamo zašto Klanš kao čovek koji nema baš neku biografiju da bi bio predsednik upravnog odbora, sada odjednom želi da sruši bezakonje u RTS-u. Da, ovde je zanimljivo i da mu Dragan Bujošević zamera Klanščeku kako je RTS dao neke silne novce za jedan festival gde je nadležan sam Klanšček. Klanšček se pravda za svoje učešće, odnosno za učešće njegove pesme na pesmi Eurovizije sada, tako da ima tu zaista mnogo zanimljivih momenta. Da, ali sve lud zbunjenog, jer zašto je RTS Klanščeku dao te silne pare za, ako nije trebalo da mu da? Zamislite sad da direktor kaže, ali mi smo tebi dali pare, a nije trebalo ti damo. Pa evo, mogu da ti pročitam ovo sa sajta pišteljke. Kaže, Bujošević je odgovorio da je RTS dao novac i za festival čiji je umetnički direktor Klanšček. Zanima me šta bi predsjednik UA upravnog odbora i ja odgovorili kada bi nas neko upitao da li je sukob interesa što je RTS potrošio oko 50.000 evra za Beogradsko proleće. Pita Da, ali sve vaše priče, 50.000 evra za organizaciju muzičkog festivala zaista nije veliki novac. Posebno ako vidimo da neka emisija koja se ne emituje košta 20.000 evra. Moje pitanje je, ako je Bujošević i taj upravljački kadar rekao pa ovo festival koji pravi Klanšček ne valja ništa, onda nećemo da damo 50.000 evra. Ako su procenili da Srbiji i Beogradu treba Beogradsko proleće i dali su 50.000 evra, zašto sada pitaju da li je to sukob interesa? Pa on nije smeo da da te novce ako je to sukob interesa. Tako da je potpuno, ovo je svađa dve struje, ja bih rekla da će Bujoševićeva struja da izgubi. A za nas koji smo posmatrači, izuzetno zanimljivo štivo. Izuzetno zanimljivo štivo. Samo bih zato apelovala na sve da čitaju između redova, a ne da se hvataju za te površine. Vršinske, bombastične priče koje ne čine. Za početak da pročitaju sve redove, a ne samo poneke. Kako gledaš na sve ovo što se nama dešava? Pa mi smo odredili negde tu polaznu tačku, 20. januar, kao onu posetu čuvene petorke Vučiću, kao na taj datum kada je on rekao stavljen sam pred izbor i evo mi pristajemo na francusko-nemački plan, pristajemo na njegovu implementaciju. Mislim da smo prekjuče nešto slično čuli, mislim skoro pa identičnu rečenicu, čuli od Aljbina Kurtija koji je rekao nije bilo izbora ni za mene, da li ću ja pristati na tako nešto. Dakle, kako ti deluje ova situacija danas, 14. februara, u kojoj je naša zemlja? Pa ne deluje mi da smo milimetar dalje od te prve priče, zato što njih dvojica igraju veoma sličnu igru. Obojica govore, ja sam apsolutno spreman da prihvatim ovaj ugovor ili zahtev ukoliko ona druga strana ispuni uslove za koje sam sigurna da ih neće ispuniti. Jer, ne znam, Vučić traži zajednicu srpskih opština za koje zna da Kurti neće da prizna. Kurti kaže da, hoću da potpišem ako Srbi prvo priznaju Kosovo za koju zna da Srbija neće priznati. Tako da ta igrarija će da se vrti još neko vreme, jer čini mi se da obojica iz različitih razloga moraju da slušaju Zapad koji ih na vlast doveo. Kod nas je to još uzbudljivije, jer postoji ruski element koji evo sada ovih dana pokazuje svoje priče. Oni su u fazonu
mi vam se baš divimo što nećete da pristanete na užasno loš predlog koji se potpisuje. Oni nam onako gospodski prete. Amerika, s druge strane, kaže mi ćemo da vam damo toliko i toliko novca, da uložimo toliko i toliko sredstava. A naši građani ovo posmatraju kao fudbalsku utakmicu, kao jesam li Zvezdaš ili Partizanovac, da li navijam za Ruse, da li navijam za Zapad. Najčešće bez ikakvog kritičkog stava prema... To vam je ona priča, ako vi sutra objavite da je sveštenik silovao dete, ja kao vernik istog momenta krećem da pričam da ste vi najgora na planeti jer napadate crkvu. Zato što ako sam ja vernik, ne postoji način da iko analitički posmatra crkvu. E, tako se posmatraju sada Rusija i Zapad. Na jednoj strani su ljudi koji su za Evropu, koji smatraju da je sve opravdano što radi Evropa, na drugoj mi je Rusija. I sad ćemo mi da uđemo u tu šizofreniju, kreću ovi prolećni datumi. Obeležit će se prvo godinu dana od kada je Rusija krenula da uništava Ukrajinu i mi ćemo to da slavimo, jer evo Rusija se bori protiv sveta, tog groznog, užasnog sveta. Onda ćemo za nekoliko dana da uz najveći bes obeležimo kako je NATO uništavao nas. Znači, potpuno isti događaj ćemo da tumačimo apsolutno različito. Jer sve da smo na poziciji najdesnijih partija Srbije i da kažemo da ovo nema nikakve veze sa Ukrajinom, da Rusija vodi rat protiv NATO-a. I dalje stoji činjenica da se Ukrajina uništava. Jer ne možemo da kažemo ni da je NATO vodio rat protiv Srbije, jer NATO je vodio rat da dobije svoju koloniju na Kosovu, ne da nešto sad posebno mrze Srbe. Ali mi sve tumačimo samo onako da uklopimo u onu jednostavnu fioku dobri, loši, junaci, zlikovci i da naši ostanu neoštećeni, šta god radi. Kako ti deluje i da li imaš utisak da se promenilo i medijsko izjašnjavanje, izveštavanje od tog 20. januara? Možda je najslikovitija današnja naslovna strana Blica. Ne znam da li si uspela da vidiš istraživanja agencije Faktor Plus, ali kažu 57% građana bi bilo za prihvatanje plana Evropske unije ako bi on isključio priznanje Kosova i članstvo u Ujedinjenim nacijama, 33% protiv, 10% možda. Pažljivo sam gledala i čitala i Birodjevo istraživanje koje juče Birodi predstavio i tu ima fantastičnih rezultata. Kako najveći broj građana Srbije smatra da se ljudska prava najviše poštuju u Srbiji. U Rusiji. To i Kina je tu sa zavidnih 20%. Znači, mi pričamo o ljudima koji umjesto mozga nose apsolutnu kašu. Do juče je Informer, kao ajde kažemo lider te državne propagande, nosio Rusiju, odnosno Putina na majici, telefonu, tetoviranog u čelo, onda im i čitaoci su uvikali yeah, Putin. Danas su svi okrenuli i mi moramo u Evropu i vidiš Rusija nije tako dobro i mi kao pa dobro, mi ćemo da prihvatimo Evropu. Znači, bukvalno kao da je državna propaganda onaj border collie koji sprovodi ovce i sad on krene idemo desno, ovce desno, on kaže idemo dalje. I dogod građani funkcionišu tako da čekaju da im njihov border collie da instrukciju gde treba da idu, mi ćemo moći šta god hoćete. Jer vi sada kada pogledate retoriku desnih partija u Srbiji, da uzmete stenograme onoga šta je Vučić pričao pre dolaska na vlast. Oni bukvalno ponavljaju rečenice, parole, tu ideološku postavku radikala pa naprednjaka pre dolaska na vlast. A paralelno s tim imate svakog dana Darka Glišića koji dolazi da se svojim ulovom hvali i kaže evo ga Pera iz POKS-a, Mika iz DSS-a, Žika odavde, kog desničara je kupio. I onda imate ljude koji su spremni na krv i nož da se posvađaju sa najbližima za neke najčasnije ideje koje oni lično imaju o srpstvu, o Kosovu, o pravdi, zarad nekih koji kaže, ma mani to, hajmo u Evropsku uniju, ne shvatajući da ti kojima veruju su samo
pijačni trgovci ne prodaju krompir, nego prodaju sebe. I koliko uzbude dovoljno takve ljude da im skoči cena, toliko će se bolje prodati sutra Vučiću ili jednog dana kada postanu dovoljno jaka snaga nekom zapadu, nekom strancu, Rusu. Trgovina, a ljudi protračiše svoje živote mislivši da su to neki ideali u koje se veruje, za koje treba da se gine, da se ide do godine u Prizren. Koja je definicija već tog famoznog poslanika, Vuk Stanić mu je ime, kada je on sa pozornice Skupštine grada, kada je podržao tada kao predstavnik koalicije NADA, Srpsku naprednu stranku i SPS, rekao, ja nemam problem da vas podržim, ali ću imati problem ako me zaboravite. Pa, je li on u stvari samo jasno verbalizovao to ako čemu ti govoriš? Ako me se neko seti, seti me se za dan. Da, ali imaću problem ako me se ne seti, jel? Pa, i evo, setili su ga se. Pa, ako krenete da analizirate, obično to ko bude najžešći neprijatelj sutradan postane bliski saradnik. To se valjda tako obznaniš da mogu da ti napravim štetu, zato bolje me kupi nego da ti pravim štetu. Da, ovdje je bio u četvrtak, baš na ovom tvojom mestu, Zoran Panović i upravo je to rekao. Ja mislim da mi još nismo završili sa prebrojavanjem i mi još uvijek nismo ni svesni koliko Srpska napredna stranka zaista ima poslanika i evo, iznaređenja stižu iz nedelju u nedelju. Ali ta neka razna istraživanja pokazuju da desnica jača. Znači da ako je se borila za 3% na prethodnim izborima, da će na nekim sledećim, da li su oni sutra ili za godinu dana, da se bori za 6 ili 7%. Znači imate ljude koji gledaju da ne postoji desničar koji se nije prodao ili većoj ribi ili strancima. Ali kao raste masa nas koji verujemo u desnicu. Da li mi želimo da se sa tom strankom prodamo ili zaista ne možemo na osnovu 4 iskustva. Vi imate bebu koja ako, kad uči da hoda, kada 3 puta padne, 4. put ukapira šta ne treba da radi da bi ponovo pala. A imamo ljude koji se stalno 30 godina se saplićemo o potpuno istu barijeru i kao ustanemo i idemo ponovo. Sve okej, sledeći put će biti bolje, mi ćemo raditi sve isto što i prošli put. Ali će se desiti neki drugi rezultat. Da, sad dok pominješ bebu, pokušavam negde da nađem koja je paralela sa našim demokratskim sistemom. Predsjednik imao jedan zanimljiv nastup sada na prvoj. Emisija je bila prva tema. I tu je crtao te skupove kako bi mogle da se naprave koalicije i koliko koja politička stranka ima težnost i negde šta je želja zapadnih sila kako da se udruže te stranke. Ali rekao meni jednu zanimljivu stvar. Rekao je i evo na kraju, ako budemo morali da pravimo koaliciju sa proevropskim snagama, mogao bi da nastane haos. Dakle, u kom trenutku, možda pokušam pitanje u kom trenutku, zbog čega se sada tretira da je haos ako recimo koalicija bude šira, a samim tim i moć manja? Zašto se to predstavlja kao haos? Ako smo negde svesni da većinu evropskih vlada upravo čine široke koalicije. Pa pre toga mi je zanimljiva ta njegova kombinatorika. Nisam gledala emisiju, ali sam videla neki isečak na Twitteru. Ja mislim da je on genijalan u tome. Kako on nema pojma o svemu što obično priča, mislim da je za to prebrojavanje glasova, kombinacija, ko s kim protiv koga, da nema takmaca u Srbiji. I on je želeo da objasni da ukoliko proevropske stranke sa njima uđu u koaliciju, da će nastati haos u državi, jer ako on ne kontroliše sve, onda bi moglo se desiti da neka opoziciona stranka uceni da će neki drugi RTS da razotkrije pljačku ukoliko njihova stranka ne dobije nešto. Znači, on je objasnio da je sve trgovina u kojoj ne postoji nikakav politički cilj, nego je sve trgovina. Ali ono što mene interesuje, odakle tako samo pouzdana ideja da bi proevropske opozicione stranke 10 godina sankcionisane, satanizovane, najstrašnije olajavane, kao i svi glasači tih proevropskih stranaka, odakle ideja da kad Vučić kaže ok, ajde sad, vi proevropski, vi ološ, lažna elita, najgori smradovi, sad vas primam, a oni svi pritrče i kažu tu smo, može, ne znam da li on to govori, prosto imam strah da to govori iz znanja, a ne iz pretpostavke. I opet da te onda za kraj vratim na početak, jel misliš da će on moći, uspeti, hteti, smeti da stavi taj potpis
Ili misliš da će tražiti neku širu koaliciju ili misliš da će možda izaći na izbore pa onda reći evo, neka se neko drugi bavi time? Ja ne idem ni u kockarnice, pa takve stvari ne mogu da predvidim. Ono što je nepogrešivo kod njegovih izlaganja je da kada kaže da se, ničim izazvan, da se nešto nije desilo, to se sigurno desilo. On je veoma podvukao da nije istina, iako to niko nije rekao da se desilo, da nije istina da ga Zapad ucenjuje kriminalnim radnjama članova njegove porodice. Iako zaista, ja sam posle googlala neki period iza, niko nije rekao da ga Zapad ima u cenje. Ne, on je komentarisao izjavu Rade Trajković, koja je insinuirala nešto slično. Ali je to toliko naglasio da me to navodi na ideju da će potpisati. Ja sad, postoji ona čuvena njegova da mu je otac rekao da ne sme ništa da potpiše. To kaže da možda neće potpisati, ali ovo je trgovina, on sada trguje svojom budućnošću i eventualno svojim nekim legacijem za budućnost. A nikakve to veze nema sa nama građanima, sa građanima Kosova, sa Srbima na barikadama, isključivo njegova šahovska igra u kojoj on pokušava da bar izvuče pat poziciju ako ne može da pobedi. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala vam. Hvala najljepše. Biljana Lukić je bila naša gošća danas. A Brisel je početkom decembra prošle godine posjetio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Povod njegovog dolaska je, kako je za portal Nova.rs, tačnije nije za portal Nova.rs. Najprej to rekao ovde, kod nas, u emisiji Među nama, Zdravko Ponoš. Taj jedan tajni sastanak koji je on imao sa predstavnicima kompanije Rio Tinto. E sad, po nekima to se poklapa i sa činjenicom da je jedna američka kompanija na svojoj internet stranici objavila i prijave za posao koji su usko povezani upravo sa projektom Jadar. Da li oživljava projekat Jadar ili nikada nije ni utihnuo? Pitanje koje se nameće nakon što je na zvaničnom sajtu jedne američke kompanije osvanuo konkurs za poslove u Srbiji, od kojih su čak četiri direktno vezani za Rio Tinto. Pored menadžera rudnika, poslodavci nude pozicije procesnog inženjera, ali i, kako su naglasili, lidera projekta. Inženjer procesa i koordinator za bezbednost treba da pomogne inženjeru projekta u koordinaciji bezbednosti i zahtevima procesa tokom faza FED i detaljnog projektovanja projekta Jadar. Ovo će zahtevati koordinaciju sa izvođačima kako bi se obezbedilo da se radovi odvijaju u skladu sa inženjerskim planom projekta. I posle više od godinu dana od ekoloških protesta, meštani Gornjih Nedeljica ponovo strahuju, iako su od samog početka znali da od premijerkine tačke neće biti ništa. Samim ukidanjem uredbe i nedonošćem zakona o trajnoj zabrani eksploatacije prirodnih minerala litijuma i bora na teritoriji Republike Srbije, nama je jasno da se od tog projekta nije odustalo, a samim tim i te strane kompanije koje raspisuju javne pozive za radna mesta. Ja sam jednom prilikom rekao da je glas za SNS Aleksandra Vučića glas za Rio Tinto. I otprilike se on predstavlja kao da je direktor kompanije Rio Tinta, a vlada su njegovi poslušnici koji rade da sprovedu taj projekat u delo. Šta se iza brda valja možda bi moglo da se uoči ukoliko se pogleda u pravcu Brisela. Naime, nedavno je za portal Nova.rs Zdravko Ponoš rekao da se predsjednik Vučić tajno sastajao sa rukovodiocima kompanije Rio Tinto, upravo u glavnom gradu Belgije. U vezi sa tim, narodni poslanik Đorđe Miketić ističe da vlast sve što pregovara sa inostranim partnerima radi u svoju korist i na štetu građana. Ima još jedan problem koji je malo, da kažem, geopolitički. To je zato što, ako se sećate, mi smo Rusima dali NIS za podršku Kosova, pa smo Kinezima dali rudnike i, ne znam, neke infrastrukturne projekte za opet neku podršku. A sada ćemo Amerima ili ko zna kome da dajemo najplodniju zemlju za opet nekakvu podršku. To stvari radi vlast za podršku sebi, da bi oni ostali na vlasti što duže, a iza toga će Srbija biti uništena. Predstavnici stranke Slobode i pravde zahtevaju od gradonačelnika Loznice Vidoja Petrovića da građanima kaže da li je projekat Jadar i dalje aktivan. Bitno je da građani Loznice znaju da Rio Tinto je i dalje prisutan na ovom terenu, njihove kancelarije rade, zaposleni su i dalje tu, dakle oni su tu u punom kapacitetu i nadamo se da ćemo bar od nekoga dobiti neki odgovor da li je taj projekat zaista zaustavljen ili je to bilo samo pred izbore, eto, što kaže odluka.
Podsetimo, u januaru prošle godine premijerka Ana Brnabić istakla je da je ukinuta uredba vlade o prostornom planu projekta Jadar, te da su poništeni svi upravni akti vezani za Rio Tinto, odnosno Rio Sava, sve dozvole, odluke i rešenja i da je time stavljena tačka. Anita Ikanović, Televizija Nova. Igor Jurić, direktor Centra za zlostavljanu i nestalu decu, je izjavio još 2019. godine da je inicijativa za uvođenje Amber Alerta u Srbiji dobila i javnu podršku premijerke Ane Brnabić i da postoje očekivanja da bi ovaj sistem potrage mogao da zaživi za godinu dana. Od tada su prošle 4 godine, zbog čega ovaj sistem širenja informacija o nestalom detetu preko medija još uvek nije zaživeo. O tome danas razgovaram sa Igorom Jurićem. Dobro veče, gospodine Juriću, hvala mnogo što nam se uključujete. I da krenemo sa ovim, dakle, mnogo vremena je prošlo od one prvobitne inicijative 2019. godine. Zašto je to samo inicijativa? Pa moram da podsjetim vaše gledaoce da nije samo od 2019. Od 2015. godine mi zagovaramo uvođenje sistema Amber Alert u Srbiju. 2019. godine, u pravu ste, imali smo razgovor sa premijerkom i tada smo dobili uslovno rečeno podršku. Međutim, mislim da je ključno bilo što ljudi na funkcijama, čelnim funkcijama Ministarstva unutrašnjih poslova pre svega nisu bili raspoloženi uopšte da razgovaraju o tako jednoj važnoj temi i mislim da smo napokon jako blizu samog uvođenja ovog sistema. Konkretno danas smo i dobili potvrdu upravo toga da je zvanično MUP poslao dopis, da je formiran tim za implementaciju samog sistema i da do kraja ove 2023. godine on treba da bude i završen, tako da je nekako plan da do kraja novembra, tačnije, bude implementiran sistem. To je nešto što je po prvi put zvanično dokumentovano, uslovno rečeno, i da sada imam zaista razlog za optimizam da će tako i biti. Da, ali imali ste ga i ranije. Sećam se kada je ministar bio Nebojša Stefanović, onda je usledila znatno lošija saradnja sa sledećim ministrom policije. Je li to znači da sada u ovoj postavci u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije je atmosfera drugačija prema uvođenju Amber Alerta? Potpuno ste u pravu. Dakle, ja sam i tada bio optimista i jeste izneverena ta moja očekivanja. Ono što mi daje danas razlog za optimizam jeste upravo vrlo konkretni potezi koji su došli od sadašnjeg ministra. Mislim da i vi možete da se složite sa tim da je samo ministarstvo mnogo transparentnije, da danas možete videti i same službenike Ministarstva unutrašnjih poslova, a ne samog ministra, ne samo ministra, kako se to u nekim prethodnim godinama viđalo, da govore vrlo stručno o problemima u društvu, pa i na kraju krajeva vezano za nestanke dece i drugu problematiku. I to mi daje tu dozu i nade i opšte optimizam da će se sada nešto promeniti. Sa druge strane, ja isto tako ću vrlo biti otvoren i reći ću da naravno da može da bude i ovo očekivanje iznevereno, ali s obzirom na razgovor koji sam imao sa ministrom Gašićem, koji je po prvi put zaista vrlo oprezno, vrlo konkretno i sa stručnim ljudima u svom društvu rekao da je to izvodljivo i način kako je dokumentovano, kako će se sama implementacija izvoditi, jeste nešto što mi daje zaista tu nadu koja je sada, čini mi se da neće biti izneverena, što opet ne postoji, ajde da kažem, ne postoji konkretno neko saznanje dok se to i ne desi. Da, zato je važno da pričamo o tome. I kada govorimo o uvođenju Amber Alerta, postoji jedna stvar koja je sa jedne strane je neobična, a sa druge strane možda je i tipična za Srbiju. Dakle, postoji, na primer, 90% javnog mnjenja koji je snažno za uvođenje ovog sistema obaveštavanja, koji smatra da je to važno za svako pojedinačno dete koje živi u Srbiji i ne vidi ni jedan razlog zašto bismo se izdvajali po tome. Međutim, postoji mali broj ljudi, posebno na društvenim mrežama, koji se protive Amber Alertu. E sada, koji su njihovi argumenti? Hajde da malo popričamo o tome. Argumenti su vrlo, prvo, ne mogu ni da ih zovem argumentima i sad kada pričamo o tome, vrlo mi je teško da nađem pravu reč.
ali ono što vam mogu reći da sve laži koje su iznešene u prethodnom periodu vrlo se lako pobijaju i to nisu argumenti. Međutim, činjenica je, vi ste potpuno u pravu da i takve laži koje se mogu proveriti bukvalno sa tri klika na vašem računaru i da dođete do konkretnih podataka, informacija, zaista loše utiču na ljude, jedan broj ljudi, zaista jeste to manji broj, koji nisu dovoljno informisani, koji, pa, nemojte mi zameriti, ali ću reći, većina nisu ni obrazovani i ne mogu da možda dovoljno budu svesni onoga šta čuju, ali se protiv tih ljudi treba boriti. Mi govorimo o vrlo osetljivim temama, to su konkretno bezbednost dece i u pitanju. I ne samo na ovoj temi, vi ćete videti i mnoge druge teme u prethodnom periodu, pa i do toga da evo sada i ovaj zemljotres koji se desio, taj strašna tragedija koja se desila u Turskoj i Siriji, da i to je li podložno nekim teorijama zavere. Ja lično smatram da bi naša država prema takvim ljudima, prema ljudima koji šire paniku bez ikakvog razloga, koji su spremni da zarad svoje neke popularnosti, ne znam kako to da nazovem, da štete i samoj deci, njihovoj bezbednosti, zdravlju, jednostavno moraju biti podložni kaznenim merama. I ja sam spreman da se borim sa tim, ali mislim da tu kao društvo jednostavno im dopuštamo previše, dopuštamo im mnogo i mislim da urušavaju atmosferu gde inače nisu nam dovoljno deca sigurna i onda kada se pojave takvi ljudi dodatno urušavaju sistem na kome mi recimo radimo 2015. godine. I uvek se zapitam, ako imaš neko bolje rešenje, ako misliš da nešto može bolje da deluje, ako ne smatraš da je ovo dovoljno dobro, uvek se zapitam zašto nisi pokrenuo nešto što bi bilo valjanije, nešto bolje i efikasnije. Toga nema, naravno, ali to njih nije ni briga. Oni jednostavno teraju tu neku svoju priču, ponavljam, na uštrb bezbednosti dece. Ja sam jako ogorčen, ali sam spreman da kažem javno da su to ljudi koji su, čini mi se, zarad svojih interesa spremni da rade tako strašne stvari i neću da se libim da kažem da među njima sigurno postoji veliki broj onih koji jesu zlostavljači dece, zlostavljači svojih porodica i na kraju krajeva jesu i pedofili. Ja ne vidim drugi razlog da neko namjerno šteti jednom sistemu i jednoj mogućnosti da dete koje je oteto da se spasi što je brže moguće. I to su, čini mi se, razlozi koji su vrlo jasni i ponavljam se, ne libim da kažem da to jeste tako. Da, kažite mi za kraj, Igore, u zemljama u kojima Amber Alert funkcioniše, šta kaže statistika? Dakle, kako se pokazao taj sistem tamo gde je primenjivan već godinama? Pa to je bila u stvari, to je bila naša motivacija da pokrenemo takvu inicijativu i kod nas. Statistika kaže da je 96 do 97% uspešnosti. Vidjet ćemo sada šta će reći ova statistika za proteklu 2022. godinu, jer još uvek nemamo te statističke podatke. Ali ako pogledamo prethodne godine, mogu vam slobodno reći da je 2021. godine pokrenut sistem u Americi 254 puta, a 252 dece živo i zdravo vraćeno svojim porodicama. 24 puta je pokrenut u Evropi, zemljama Evrope, pronađeno uspešno 21 dete. To su samo za 2021. godinu rezultati. Statistički gledano, 97% su uspešnosti pronalazaka dece u takvim situacijama, ali još jedno moram da kažem. Mi ovaj sistem želimo da pokrenemo u Srbiji iz jednog prostog razloga da se on zaista nikad ne pokrene. Mi uz ovaj sistem treba da radimo na preventivi, na prevenciji da se zaista nema potrebe za pokretanje sistema. Ali isto tako, otmice se nažalost dešavaju, tragedije se dešavaju, koliko god mi želi da se to ne desi i mi moramo biti spremni da takve stvari predupredimo. Naša odgovornost, naša obaveza nas odraslih je da pomognemo detetu kad je detetu pomoć potrebna. To je izostalo u tragediji koja se desila Tijani, to je izostalo u tragediji koja se desila Anđelini, to je izostalo pa još uvek ne znamo gde je naša Barbara Vitez koju tražimo od 2016. godine i to je izostalo u velikom broju nestali stradale dece. Mi više nemamo taj luksuz i nemamo više prava da dozvolimo da ne uradimo ništa kada im je pomoć potrebna. Da, ne bi smelo da izostane više nikada. Hvala Igore mnogo na ovom javljenju. Hvala najlepše. Igor Jurić je bio među nama. Vi ostanite uz nas. Ovo su teme koje slede do kraja emisije.
Vidjet ćemo čemu služe geopolitičke igre sila sa navodno neobičnim letelicama na njihovom nebu. Svet se ujedinio u pomoći Turskoj zbog posljedica zemljotresa, ali ostaje pitanje kako pomoći Siriji. Srbija i njene kolege, glumci i reditelji oprostili su se od najstarije glumice, Branke Veselinović.